Pitam Alberta Johnsona, eto imenom i prezimenom, zašto nije obavestio javnost o tome šta je čuo Dragana Đilasa nekoliko dana pre izbora? To je ključna stvar. To je šef delegacije ODIHR-a. Zašto je to sakriveno? Jer to neće moći da bude sakriveno. Mi ćemo na tome da insistiramo dok je sveta i veka. Reću vam ja šta je rekao. Šta? On je obavestio sve druge ljude da mu je rečeno na tom sastanku da izbore neće priznati ni na koji način i da se unapred spremaju za nemire i nepriznavanje izbora. Oni su njima unapred najavili da će da prave haos i da neće da priznaju rezultate izbora. I to su znali svi oni. Zašto ćutite? Zašto ne kažete celom svetu istinu? Pitamo vas, gospodine Johnson, da li ste čuli da neće priznati izbore bez obzira na to šta će biti na izborni dan? I šta će biti tog izbornog dana? Je li to istina ili sam ja to slagao? Kažete li da sam slagao? Iznećemo vam dokaze da nisam slagao. A vas molim, kažite bilo šta. A kažite nam zašto ćutite? Ko vam je naredio da ćutite? Kome je to u interesu da lomi kičmu Srbiji? Zato što vi nećete da kažete istinu da je sve bio unapred pripremljeni scenarij. Hoću da ljudi u Srbiji znaju da je to bilo unapred pripremljeno jer su izbori bili čisti kao suza. Neću od ovoga odustati nikada. I ovo će morati da se sazna. I verujte mi, saznaće se istina. Da ukradu narodnu volju nećemo im dati. Ne postoji ništa važnije. Sveta je narodna volja. Nećemo im dati da ukradu narodnu volju.